Nakon pripreme svih komponenti, još jedan put ću da ponovim, prekrupa, kukuruz, pšenica, ovas ili ječmen, tačno, ona je posejana, prezla od tostiranog leba, kučića, ne, kučića, hrana za pse, isusa mlevena, zrnevlje, hrana za ptice, ispečena sa mlevena i keks, plazma keks sa mleven. Malo su mi ispale krupnije ove grudvice, ali šta sad da radim. To je to. Ovo, da kažem, prvi put radim. Možda sam i ranije nešto kombinovao, ali nisam siguran. I pecao sa tim kombinacijama, ali ovo sad eksperimentišem. Nemam neke tačne proporcije koliko čega, šta i koliko. Tako da, eto. Vidjet ćete tokom videa, pa ćemo da vidimo kako će se to pokazati na vodi. Znači, ovo je eksperimentalno sve. Količine takođe eksperimentalne. Vidjet ćemo kako će se pokazati. Ajde, sad sipat ću prvo keks. Sipat ću neke tri, četiri ove supene kašike. Prekrupa, to će da ide možda više. Jedan, dva, tri, četiri, pet, nek ide i ovo jedno, šest, prezla, jedan, dva, tri, četiri, pet. Hrana za pse, jedan, dva, tri, četiri, mada mi ostalo vrlo malo, nek ide i ovo, šest, i ovdje ima za jedno, sedam. Sedam kašika računamo, znači. Samleveno seme za ptice, jedan, dva, tri, četiri, ide šest. I dodat ću još jednu keks plazmu. Sad sve to izmješamo. Iskreno se nadam da na sličnom fazonu i ove kupljene hrane su napravljene. Možda dodate još nešto što ja sad nisam dodao. Možda se dodaje posebno ili više nekog bilja ili nešto više od žitarica. Ali to sad, ja ne znam tu tehnologiju, ovo je sve, kažem, eksperimentalno. A kako će biti na vodi, to ćemo da vidimo. Bićete obavešteni. Nadam se.
da neću zaboraviti da napravim jedan video kako se ova primala pokazala na vodi, tačnije u praksi. Ukus. Ukus, ne ukus, nego miris. Pardon, miris vuče na malo smrdljivije prihrane. Jer ovo pečeno seme za ptice je slično mirisu kafe. Slično, znači po nekom mirisu, ali je i opet i razlikuje se od mirisa kafe. I ovdje smo dobili odokativno možda nekih 400-500 grama, što je dovoljno možda za jedno pecanje fiderom ili na plohk. Ako ide sa fiderom, možda se doda malo zemlje, i ne mora. Probat ću ja čisto u svakom slučaju. Vidjet ću na vodi, možda dodam još nešto od ovih već navedenih sastojaka radi količine. Toliko za sada. Detaljnu informaciju kako se pokazala hrana javit ću. Vidjet ćemo kako će se pokazati na terenu, to jest na vodi. Do tada mi budete pozdravljeni, bistro svima i pošteno na vodi. Pozdrav!